Nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Na moje veliko zadovoljstvo, gospodin Dejan Lučić, danas sa mnom. Dobro jutro, gospodin Lučić. Malo nešto veselo posle Čanka. I osjećate se kao da ste Srbije u Čabru. Srbije jeste u Čabru, ali Amfilohije Radović je povukao ručnu. I sad je na scenu stupila jedna garnitura korumpiranih intelektualaca koja brani vlast da Amfilohije nije u pravu. Oni bi rekli, gospodine Amfilohije ili oče Amfilohije ili vladiko Amfilohije, niste u pravu. Vučić ne izdaje Kosovo, Vučić neće da prizna Kosovo. Briselski sporazum, to je prevara, to se ne priznaje. To je Bajagi stavljena granica na Kosovu. Bajagi su povučene naše policijske snage. Bajagi sudije više nisu naše, nego su je saklinju na ustav Kosova. Rekli bi Bajagi, to je sve prevara. Ne, oni napadu Amfilohije. To mi je kao, i onda kažu, bavi se vražbina, proricanjem i tako dalje. To meni izgleda kao kad bi nas dvoje sad došli i putujemo negde autobusom i izađemo za vreme pauze i vidimo da je guma otpustila. I mi kažemo šoferu, otpušta ona guma pozadi. A ona, u stilu ovih intelektualaca koji su korumpirani, kaže, šta, bavite se Lučiću vražbinama, prognozirate da će guma da se otpusti sasvim za 2 sata. Nije, guma je šuplja i bit će još prazna za 2 sata, pa će autobus da se prevrne. Prema tome, Amfilohije Radović je upozorio Srbe, probudite se, probudite se. Srbi imaju jedan problem, Srbi vole svoje diktatore i mučitelje. Srbi su obožavali Tita koji je pobio sve pametne ljude u Srbiji, sve koji su imali naučare za čitanje i biblioteku u kući. Srbi su ga voli. Dan danas ga Srbi vole. A Vučić obožava Tita. Vučić glumi Tita, a Srbi glume svoje roditelje ili dedove i babe koji vole Tita, odnosno Vučića. Veruju lažima. Mi smo verovali, po znacima navoda. Ljudi su verovali da Tito govori istinu. Ne govori istinu. Bratstvo jedinstvo. Kako bratstvo jedinstvo? On je organizovao raspad Jugoslavije. On napravio ustav koji je bio priprema za razbijanje Jugoslavije. Tako i ovaj Vučić. Priprema secesiju Kosova. Ja sam vidio da on nije otišao kod odlika na proslavu Svetog Stefana. Postoje nekog čauša tamo, Valda Stefanovića, koji je dobar dečko, ali Vučić je predsjednik Srbije, a nije otišao kod odlika. Nije, nije Ana Brnović. A vidim kod vas malo pre na Kajrunu, Amerikanci su odobrili dodatni novac za potiskivanje ne ruskog uticaja u Srbiji, nego srpskog uticaja u Srbiji. I zato kevču ovi svi plaćenici koji idu od televizije do televizije i pričaju brane jadnog, ugroženog Vuče, velikog patriotu, od tog groznog Amfilohija Radovića koji kritikuje ovo i ono, a patrijarh Irinej, ko ono dobar i loš policajac, on hvala, ma nije dobar, je fin, je ovo. Dobro, ali kada se oglasi Amfilohije, njemu se zamera, zato što se meša u neke stvari koje, kako kažu, ne treba njega da se... A nego koga će? Pa crkva nam je posljedna, pašte, 5. oktobra, uništena država, okupirana država, u policiju, u vojsku su došli strani agenti, na vlast došli strani agenti od uticaja, i Koštunice, i Đinđić, i posle svi, Boris Tadić. Boris Tadić prebacio pregovor o Kosovo iz Ujedinjenih nacija, kako se zove, u Evropsku uniju. U budućnosti, vele izdjene za Astereva. Što je bio vaš malo pre ovde gost koji je rekao za Miloševića. Trebalo je da vas spojim. Milošević je rekao, na banderu, ja kažem, Borisa Tandića, na banderu. Prebacio iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju. Ovo je mali Vuk Jeremić, koji glumi nekog srpskog patriota. Otišao, pita Hag, da li može? Pa oni uvek kažu, može, ono, kad formulišeš tako pitanje, teoretski može sve. Da li može da padne plafon? Može da padne plafon. Ali obično ne pada. Ali ako pitaš objašnjenje, dobićeš onako kako tražiš. Vuk Jeremić, za banderu. Vučić, za banderu. Dobro, gospodine Lučiću, pa vama niko ne valja. Ne, ne, ne. Mi u Srbiji treba otvoriti jedan unutrašnji dijalog, ali na novu temu. Ranije se uvek govorilo u Srbiji, treba ga obesiti na terazijama, na banderu. Međutim, toliko ima ovih političara koji izdaju ovu zemlju, koji kradu ovu zemlju. Na terazijama nema dovoljno bandera. Treba unutrašnji dijalog, recimo, koje popreče ulice. Šalim se, naravno. Ali, pazite, treba razmišljati o tome da je veleizdaja nešto ružno. I da to Bog kažnjava. Ne znam da li ovi što brane Vučića veruju u Boga. Ali ja verujem u Boga. I mislim, obratite pažnju kako Bog kažnjava ne često ove što čine zločine, izdaje i krađe zemlje, nego njihove potomke. Počnemo od Kardelja.
Jer mu se dete ubilo. Koliko ovih bogataša imaju retardiranu decu, imaju narkomane decu? Izdaje otadžbine je najveći greh. Prema tome, nemojte se igrati sa Bogom, čak i ako ne verujete u njega. Pljuvati na Srbiju, to je ko pljuvanje u vazduhu. Iako se na Boga pozivate. Vrati vam se nazad. Prema tome, pamet u glavu. Da, kako komentarišete to da je Tomislav Nikolić otišao na proslavu Dana Republike Srpske, pa njegove izjave... Tomislav Nikolić je doveo Vučića na vlast. Tomislav Nikolić je bio trojanski konj, mi smo glasili za Tomislava Nikolića da bi skinuli Borisa Tadića, koji je uništavao državu, a Tomo Nikolić, kad smo ga izabrali, sakrio se u dvorac svoj i nije izlazio i nije se mešao u svoj posao. Nešto je protokolarno govorio da bude nama simpatično. Ono što je dobro, održavao je dobre odnose sa Rusijom i sa Kinom i to treba poštovati. A ovo što gospodin Čanak priča malo pre da treba razgovarati sa Šiptarima, da li su Šiptari ljudi, ajde prvo da razgovaramo da li su Srbi ljudi. Je li protirano 200.000 Srba sa Kosova? Je li protirano 250.000 Srba iz Hrvatske? U drugom svjetskom ratu NDH ubila milion, milion i 200, milion i 300. Mi čak i ne znamo koliko Srba. Tako da nam oni smanjuju na 6.000, 8.000. Prema tome, mi moramo najzad da počnemo da poštujemo sami sebe. I moramo da skinemo vlast koja uništava sve institucije države. Moramo da uvedemo služenje vojnog roka, jer se sprema rat. Sprema nam se invazija, ono od koje sam ja govorio, onih izbjeglica koje će doći, moji prijatelji. Jedan koji ima vlasnik je turističke organizacije, sad je za novu godinu organizovao doček u Atini. Centar Atine izgleda okupiran, policije nema. Sve su izbjeglice u kafićima, puše nargile i piju alkohol, naravno. Nigde Grka nema, nigde Atinjana nema, svi su preplašeni. Ako je ove godine tako, ne bi me čudilo da iduće nova godina bude u Beogradu u centru puno izbjeglice. Naša država govori o tome kako smo mi otvoreno društvo i kako ćemo da primamo izbjeglice. Mi ne samo da primamo izbjeglice, mi po nalogu Soroša primamo neograničenu količinu Roma. 2003. bilo je 104.000 Roma u Srbiji, sad ih ima po nekim procenama, njihovim procenama, između 600 i 800.000. A sad pazite, sad što je interesantno. Pričao sam ja ono Rothschild, Rockefeller, Royal Tribunal, Engleska kraljica, pa Soros je neki generalni direktor, što bi oni rekli, ekzekutiv direktor. Njegova desna ruka za Kosovo i Metohiju je Bedžet Pacoli. Bedžet Pacoli kupuje, daje pare i kupuje se jug Srbije, kupuju se stanovi, kupuju se čitava sela do Niša. Albanci imaju nameru da se vrate do Niša. Albanci su nekada bili tu pa su proterani kad smo se oslobađali od Turaka, jer su oni bili zajedno sa okupatorima. A njegova, kao njegov, kao protivnik Soroša, ovde nam se u medijima predstavljao Vučić, kao Soroš sa patkicom hoće da sruši jednog Vučića, Soroš je rđavi, ružan i zao, hoće našeg voljena da Vučića sruši, a onda vidimo, ko prati dobro, Vučić se sastaje u Njujorku sa njim i sa njegovim sinom, onda njegov sin Aleksa Soroš dolazi ovde i dogovaraju se opet o dolaženju Roma. Znači, cilj je da dođe milion Roma. Nemam ništa protiv naših Roma. Ali sam protiv toga da mi dovode francuske Rome koje Sarkozy i njegova ekipa ili sadašnja ekipa proteruju odande. I proterivanje Roma iz Francuske je demokratsko, a primanje u Srbiju je opet demokratsko. Mi ćemo na kraju da imamo milion Roma u Srbiji koji će da glase uvek za neku vlast koja će da bude u korist Roma, a na štetu Srba. Onda će tih milion Roma, većinom muslimana, da se udruži sa Šiptarima koji velikim brojem su se preselili sa Kosova u Beograd. Po njihovim izjavama, kojima ne treba verovati, o njih ima, kako oni kažu, 600.000 u Beogradu. Preterana cifra. Kao što je preterana cifra, što je malo pre rekao gospodine, da ima 1.800.000 Albanaca na Kosovu, nema. Ima i 700.000. To se ustanovljava na osnovu prodate broja kartica telefonskih koji su prodali 700.000. Prema tome, nema ih. I ti 700.000 uopšte se ne nalaze na Kosovu. Svi mladi Albanci bežu u inostranstvo. Samo u Americi ih ima 500.000. 300.000 u Švajcarskoj, 300.000 u Nemačkoj. Koliko ih ima u Beogradu? Oni kažu da ih ima 600.000, nekih ima 100.000. Dobro. I za izborima oni će onda odlučivati ko će da bude predsjednik. Može Milošević ili Vučić, to vam dođe isto. To je taj mentalni sklop. On može da izbaci ljubavnika Borisa Tadića. Evo, recimo, to je isto. Taj sklop, svi oni imitiraju Tita. Pazite, i Šešelj imitira Tite, i Vuk Drašković. Svi su oni diktatori u stranci koji su vrlo snishodljivi prema onima koji su iznad i vrlo okruti prema onima koji su dola.
Šešelj je maltretirao Vučića decenijama. Sada Vučić maltretira one slabije. Da vidite da su svi neiskreni političari, možete vrlo lako da ustanovite. Ja ću vas naučiti metod. Pametan političar koji hoće da spase zemlju skuplja oko sebe, pametnije od sebe, stručnjake za različite oblasti. Za rudarstvo, za policiju, za ovo, za ono. Oni to ne skupljaju. Oni skupljaju klimoglavci koji se ništa ne razume. Zamislite Selaković. Koji je Selaković kad siđe? Ja ne znam na koje funkcije, znam da se nešto pojavljuje, nešto priča. Ko je čovek, kad ga skinete sa funkcije, da li bi ga pozvali na slavu? Koga od ministara uopšte vladi i našoj bi pozvali na slavu da čini čast? Ne postoji čovek koji vam čini čast da vam dođe neko. Vi ćete pre da pozovete Džeja Ramadanovskog na slavu, nego da ćete da pozovete nekog ministra iz naše vlade. Rekoh vam malo pre, evro je stvarno 200 dinara. A milijardu su potrošili da bi držali ovaj lažni kurs, da bi došlo da Srbija ima 500 evra da imamo kao prosečnu platu. Mi nemamo. I kad pukne taj balon, ta milijarda koja je potrošena na održavanje kursa bolje je utrošena u poljoprivredu. Imali bi svi neku korist. Naša poljoprivreda je potpuno zapostavljena. Ljudi odlaze. Smanjenje broja nezaposlenih je se odlaze ljudi u inostranstvu. Pun je New York Srb. U centru Vašingtona kafana Ambar. Srbi drže. Kelner je ovo ono. Prekinula sam vas, čini mi se, u lošem trenutku. Počeli ste priču o nekim ljubavnicima. Da, pa ima kombinacija da gradonačelnik bude kandidat, da bude gradonačelnik, bivši ljubavnik Borisa Tadića. Zar i to postoji? Pazite, svi tračevi koji se pričaju našim političarima, ja sam vam rekao, su tačni. Ne priča se ništa loše, recimo, na tom planu o Dačiću. Dačić voli žene, voli život, voli čovjek je hedonista. Ja to poštujem. I Tito je bio, i Castro je bio, volio Tompusa i tako dalje. Svi ovi za koje se priča da su kao Brbrička ili Brnarička, kako li se zove, tačne su priče. I sad zamislite gradonačelnika koji je iz te priče kao gradonačelnik, kao što je predsjednica vlade. Čovjek koji je školovan da bude lekar, a nije lekar. Predstavlja se kao marketinški stručnjak. Marketinški stručnjak, to je ono, šio mi ga đuro. Ali on dobija pare od države. Znači, imate, u Akademiji nauka su dobijali pare i većinom su ćutali sve vreme vladavine Vučića, da dobili su od 1000 evra mesečno, da ga ne kritikuju. Onda ti imate raznorazne koji se pojavljuju na televiziji koji brane Vučića. Svi su zaposleni, svi su na jaslama države. A politički analitičari? Pa svi koji hvale politički analitičari Vučića, znajte da dobijaju pare. Samo pratite trag novca. To se stalno učiće. Trag novca, trag novca. I odmah ćete vidjeti ko plati, taj klati. Znači, braniti ovu srpsku bedu i govoriti te bogatstvo. To samo može neko ko je plaća. Tako prostitutka koja govori onom ljubavniku za pare, jao što si najveći i najlepši, ja te volim, ti si divan. Tako i oni, volimo te Vučiću, ti si divan, ti si najlepši, ti si najpametniji. Amfilohije ne valja, Vučić valja. Alo ljudi, pa više verujemo svi Amfilohiju nego Vučiću. Vučić je prolazna kategorija, Amfilohije institucije. Irine, mora da ladi malo, ovaj pali vatru, možda će Vučić i da se opameti. Možda će Amfilohije da ga uplaše, pa će povuče ručno, kaže, dobro, neću da izdajem. Pritisnuli su Amerikanci, moram, ove godine ili iduće, inače će prestati da mi daju lekove. Sad je počeo da sad uzima u Izraelu. Imamo nekog na telefonskoj vezi, da imamo što kažu gledalci. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Htjela bih gospodina Lučića da pitam da li može nekada da se pojavi u ovoj emisiji da ne pljune Vuka Draškovića. Jednog najpametnijeg i najinteligentnijeg čoveka i najpoštenijeg, ja sam u Srpskom pokretu obnove i molim vas da više te priča neistine, te on je narkoman, te on je ovo, te on je ono, treba da ga bude sramota i nemojte da se smeje. Ko se poslednji smeje, najslađe se smeje. Sram da ga bude. Hvala što ste se javili. Evo, pošto sam ja sada poslednji, ja ću da se smeje. Gospođo, vi ste klon. Ali nismo pričali o Vuku Draškoviću ili sam ja propustila neki... Ne znam, uopšte nije važno, nego postoje ti, pazite, Vuk Drašković kad je došao na vlast, ja sam... Nismo pričali, ali evo da vas podsjetim. 90. godine, kada sam ušao u politiku ja, imali ste na ponudi, imali ste Slobodana Miloševića koji sa petokrakom hoće da ide u budućnost, što je bilo nemoguće, a koji je bio gospodin. Imali ste Vuka Draškovića
koji je u odnosu na Šešelja bio finiji. Šešelj je bio suviše radikalan, grub, karikaturalno, predstavio je srpski nacionalizam na jedan ružan način. I Šešelj i ovoga Vuka Draškovića koji je bio malo umereniji i malo kultivisaniji. Ja sam bio predsjednik Beogradskog odbora i napravili smo organizaciju 40.000 ljudi u Beogradu, a cela demokratska stranka sa svim svojim intelektualcima u celoj Srbiji imala 20.000 ljudi. Onda je sistem, to jest policija, tajna policija, proglasila mene da sam ja tajni agent UDBA koji hoće da ubije Vučića, da sam pokrao grdne pare. Ukrasti od Vuka i dane pare, to je kao i džepariti džeparaša u tramvaju, nemoguća misija. I kada se doče po vlasti, Vuk i njegova klika i njegova familija su pljačkali Beograd godinama. Evo, pazite, sad je interesantno, Vuk Drašković koji pljuje Ruse, a ovaj potpisao ovaj sporazum što nas iz aviona prskaju teškim metalima, da mogu NATO avioni, NATO trupe da prolazi, NATO vojska da prolazi bez ograničenja, on je u Nisu, njegova žena je u Nisu. I stalno su oni u nekoj vlasti, idu na molitvene doručke u Ameriku, pljuju Ruse, u Nisu su. A Nis ima hrvatsku zastavu koloka. O tome bi mogli malo da pričamo. Možemo, evo sad da vidimo ko nam se javlja. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Da vas pozdravim. Posebno bih stavio primetbu vama zašto niste dozvolili za vreme Čanka ili nekih drugih koji gostuju na vašim televizijama da se uključimo. Oni su vam postavili uslove, a ovoga čoveka treba pozdraviti. Što se tiče Vuka Draškovića, molim. Reko, pozdravite, izvolite. Da, što se tiče Vuka Draškovića, pitam gospodina Lučića. Vi sigurno znate kako je penzionisan i kako ga je doktor Arlić penzionisao. Kao neuropsihijatar je penzionisao i Danu i Vuka. Nisu imali 50 godina. I on je posle bio ministar vanjskih poslova. Nema fizičkih nedostataka, psihičkih nedostaci. Molim vas, kad neuropsihijatar ili psihijatar napiše diagnozu, to ne može ni jedna komisija pobiti. I on je posle bio ministar spoljnih poslova. I što se tiče Čanka, tu nije uopšte potreba neki poseban komentar. Vi ste pripremili neke što vam je dao tamo pitanja da ga pitate. A ni jedno uključenje niste dozvolili. Zašto? Znate li da je Čanak tukao čoveka iz Beograda, psovao mu beogradsku majku i kazao šta vi beograđani tražite u Novom Sadu? Nesam. Da je lupao tablu. Hvala što ste se javili. RTE. Hvala što ste se javili. Pitanja nisam dobila, sama sam ih napisala. Ali dobro, hajte. Ne, ali čovjek je u pravu. Čanak je tukonog čovjeka i nije odgovarao za to. Dobro. Političari imaju tu privilegiju da mogu da ide k tuku i da rade svašta i da kradu. Ne kažem za Čanka, ne znam da li krade. Nemam tu informaciju, ali većina političara je bogata. A kad su ušli u politiku, bili su svi siromašni. Ko je opasniji, gospodine Lučiću, ostvareni ljudi koji ulaze u politiku ili oni koji ulaze u politiku ne bili uzeli neki novac? Ja nisam, šta je od ta dva? Pasti, malo ima ljudi koji su kao ostvareni ušli u politiku. Možda onaj psihijatar Marić, mislim da je on bio neko i nešto pa je ušao u politiku i bio je ambasador. Ja ne znam, pogledajte, oko Vučića tu nema ostvarenih ljudi. Ja se bojim tih ljudi bez karijere. Dobro. Znači oni su opasniji? Pa to oni su opasni zato što su gladni svega. Oni znaju da će kratko trajati i onda grabe koliko mogu. Jadna Srbija, ne znamo kako uspevamo da preživimo. Pazite, mi smo imali kralja Aleksandra koji je došao kao golja. Sjećate se da je Petar Karađorđević tražio od Laze Pačuva kredit da bi oženio udovčerku. Znači, nisu imali pa zašto da ih uvede. Kralj Aleksandar ostavlja neke grdne dvorce po celoj Jugoslaviji, suvlasnik je borskog rudnika i tako dalje. I sada, znači, krava je potkrada u državu. Sada njegovi Karđorđevići pretenduju da uzmu to, kao, sad je to njihovo. Pa to je kradeno od ovog naroda. Nije ovaj, kako se zove, Aleksandar Karađorđević poštenim radom to stekao, nego krađom države, pri svoju državu. Onda su došli komunisti i Tito, na Dedinju su pobili sve one lopove i uselili se novi komunistički lopovi u te vile na Dedinju. Nekada su im preuzeli žene. Onda su ti njihovi, ti komunisti poumirali, njihova deca su nasledila te vile, otkupile za male pare, prodali za milione dolara, otišli u Ameriku, od komunista postali kapitalisti
ili se uključili preko Energoprojekta, Energoinvesta, preko Geneksa najviše u biznis i od velikih para se uvek prave pare. Mi ovu našu zemlju, posle došao Milošević, pa Miloševićeva klika krala, krala, krala. Pa došli DOS, pa krali, krali, krali. Ja ne znam koliko je to zemlja, ova zemlja Srbija je toliko bogata, kad je toliko kradu i iznose milione, milijarde, stranci objavljaju koliko, 40 milijardi da je izneseno iz zemlja od 2000. godine. Alo, ljudi, šta se to događa? I narod ćuti, ništa se ne buni, smeška se, gledaju televiziju, gledaju one realitije i veruju političarima koji god dođu. Svi pričaju o nekoj Evropskoj uniji. Niko nas prvo nije ni pitao da li hoćemo da idemo u Evropsku uniju. Pa nije. Pa niko nas nije pitao da li hoćemo da idemo u socijalizam, komunizam. Niko ništa. Narod klima glavom, izlazi na izbore ko ovca i uvek ima alternativu. Mi nikad ne glasamo za boljega, nego glasamo protiv goreg. Mi smo glasali za Tomu protiv Borisa Tadića. Kako ćemo sada glasati u Beogradu? U Beogradu? Da. Pa uopšte vi nemate opozicije. Šta su vam Jeremić i Janković opozicije? Kako ne? Pa kako opozicije? Imamo repre na telefonske vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Halo? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite. Želeo bih da pozdravim ovaj tandem koji gledam na televiziji. Fantastično izgledate. Ja se zovem Batalampa. Hteo bih da pitam Lučića. Da li bi pristao da bude pod parol Šapiću? Šapić ima ingenijalan stav prema izvorima, ćuti, ne govori ništa i verujem da će narod za njega da glasa. Ali da mu fali, on je severni pol, fali mu južni pol, a to bi bio Lučić. I kad bi on pristao da mu bude pod parol, to bi bila puna slika našeg zbivanja u ovom društvu. Lučić je ingenijalan čovjek. Hvala veliko na ponudi. Ingenijalan čovjek koji ima nešto što drugi nemaju. A to se zovu, nažalost, one muške stvari. Dobro, jasno. I bavi se istinom. Ovi se svi bave polu lažima, četvrt lažima, tri frtalja lažima. Ne znaju ni šta je istina. Istina je pojam za ove ostale političare. Hvala veliko, eto. Hvala vam što ste se javili. Hoćete da budete? Neću da budem pod parol. Zadovoljam se time da kritikujem već 30 godina raznorazne vlasti koje se menjaju i da pišem knjige. Jeste li vi večita opozicija, gospodine Lučić? Ja sam večita opozicija. Ja nisam kritizer, nego kritičar i pišem knjige. U mojim knjigama ljudi često... Objasnila mi jedna žena, kaže, kad slušam vaše YouTube-ove, deluje mi kao da vi preterujete, iznosite neke činjenice, pa da li je to tačno ili nije tačno. I kaže, kad sam počela čitam vaše knjige, onda sam shvatila da ste vi u pravu, jer u nekoj emisiji koja traja pola sata ili 45 minuta, čovjek ne može da obrazloži i da dokaže tezu koju hoće, a u knjizi može. Zato u mojim knjigama se nalazi kompletna informacija i kad pročitate moje knjige, onda možete sami da donosite odluke, da presuđujete. Ja gledam da naučim dosta od tih Jevreja. Oni su mi proglasili da sam najgori na svetu, da sam antisemita. Ali okidač je bio kad sam napisao knjigu Kraljevstvo Hazara i u toj knjizi sam objavio listu političara svetskih od početka Prvog svetskog rata do trenutka kad je izašla knjiga ko su Hazari, odnosno lažni Jevreji. A što si bio vrlo jednostavan, na Googlu sam, ja moj saradnik je pitao kako se zovu dede i baba političara, recimo Eisenhowera, znači ili od početka Prvog svetskog rata. I kad vidite da se dede i baba zovu Jakov, Aron, Sara, Rebeka i tako dalje, onda shvatite da su Jevreji. Odnosno Hazari. Hazari su Aškenazi, a Sefardi su španski Jevreji. Ali oni su mudar narod, oni vladaju svetom i treba učiti od njih. Ono što je najglavnije kod Jevreja je da oni jedni druge podržavaju, jedni druge hvale pred nama gojama, goja znači inače stoka, a inače se svađaju kad se nađu na samu, svađaju se gore nego Srbi. I oni kad pitate nekog Jevreja kog slikara najviše voli, on voli nekog jevrejskog slikara, kog pisa voli nekog jevrejskog slikara, pisa i tako dalje, a mi suprotno. Mi nikad nećemo da kažemo da volimo srpskog slikara Milića od Mače ili da volimo, ne znam, kompozitora Borisa Bizetića, nego ćemo se setiti nekog južnoameričkog pisa, slikara i tako dalje, jer nama ništa što je domaće ne valja od umetnika, ali nam su nam naročito dobri svistrani pisci. I naša mana je što kod onoga ko se bori za srpske nacionalne interese tražimo manu. Znači, ne podržavamo ga za ono što se bori, nego a zašto se on bori? A koji je njegov interes da se bori?
Pa ko je interes tate da podigne dete? A interes mu je da nasledi, da postoji porodica, njegovo ime, njegova slava da se očuva. Znači, mi, oni koji nas uništavaju, mi se divimo njima, a oni koji pokušavaju da spasu Srbiju, kao što je Amfilohije, mi mu tražimo mane. I po tom kriterijumu gledajte na Amfilohija i gledajte na sve one koji su potpisuju onu peticiju da se zaustavi propadanje i izdaje Kosova. Jer, kažem, ako se izda Kosovo, to je odvaranje, ako se potpiše da se daje šamlica Kosovo u Ujedinjenim nacijama, to znači kreće posle toga prema Nišu, kreće Sandžak, kreće Hrvati Srem, Čanak će da podržava autonomu Vojvodinu, iz Španije će dolazi novac iz Katalonije za separatističku vojvođansku neku stranku i ostaćemo bez države. Ovi će, Rumuni će tražiti Banat, ovi Rumuni će traže istočnu Srbiju, Bugari su dali toliko i toliko pasoša dole, Mađari su dali mnogo pasoša i onda će, evo, ovo su naši državljani, imaju naše pasoše i ostaćemo bez Srbije. A onda će neko nagradu našu u Šumadiju da nam dovedu da bude, ono što sam rekao, milion Roma i doveće nam Aleksandra Karađorđevića i mi ćemo da ćemo, bez kralja ne valja. Vidjet ćemo. Pa ne, to su planovi. I to davno. Mislim, oni lagano... Nemojte, gospodine Lučiću, sve što vi kažete, to su obistine. Znam, kad Srbi ne veruju meni, nego veruju političarima. Da, veruju Lučiću. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Hteo sam da se uključim i da kažem par reči. Izvolite. Pohvalio bih gosta i vašu televiziju. Gospodina Lučića i on je stvarno dobro informisan i samo tako neka nastavi da nas obaveštava o stanju u Srbiji. Alo? Da, da, u programu ste, izvolite, imate neko pitanje? Pa pitanje za budućnost Srbije. Šta nas očekuje i kakvu perspektivu imaju deca koja završavaju fakultete i to sa vrlo dobrim i odličnim ocenama. Toliko hvala. Hvala što ste se javili. Jesmo dali malo čas odgovor na ovo pitanje ili možda se razmišlja nekom drugom pravcu? Ovo je ključno pitanje, ovo čovjek što je postoje pitanje ključno. Pa se, deca nam odlaze u inostranstvo. Svako ko je završio neki fakultet s kojim može da se proda, odlaze u inostranstvo. Ljudi koji su mladi lekari, čim završe fakultet i upišu specijalizaciju, počnu da uči nemački i spremaju se da odu u Nemačku da rade, zato se tamo priznaju naše diplome. I potrebno samo da znaju nemački i Nemcima su potrebni lekari. Nama odlaze lekari. Pazite, transplantacije, recimo jetre, znate od kada nisu rađene u Srbiji? Odavno. Od kada je ministar smrti, doktor smrt, ovaj ministar, dolaze nam Hrvati da vrše operacije. Ili naši pacijenti odlaze u Hrvatsku, neki koji imaju pare. Hrvati su fenomenalni u toj transplantaciji. Nama odlaze stručnjaci, nama odlaze... Pazite, eto, sad je Energoprojekt prodat. Priča se, to je nekada bila najveća srpska firma, jugoslovenska firma za građevinske radove u inostranstvu, u Iraku su radili. Priča se da je kupio Bedžet Pacoli. Pazite, Bedžet Pacoli. Haradinaj na Karaburmi zida zgrade. Pokrivaju Haradinaja neki policajci iz one bele kuće, što zida zgrade, nego prodaje te stanove po nekoliko puta čosa. Znači, vara mušterije. I to se niko ne vodi računa. Onda, recimo, na Kalinićevoj pijaci sam svoje vreme otkrio da postoje albanska mafija pre 30 godina, pa sam pisao neke fetone u TV novostima, pa od toga nastali knjiga tajne albanske mafije. Sada sam na Kalinićevoj pijaci ustanovio da postoje romska mafija, ciganska mafija, koja tuče srpske seljanke na tezgama ako zauzmu tezgu koja je bolja. I ako dođe do gužve, policija dođe, Roma odmah pusti, a ovu seljanku, našu Srpkinju, isprepadaju i kaže da će da je šalju u zatvor zato što je napala jednog velikog Roma. Šahtovi se kradu, pruge se kradu. Zna se ko krade. Pa ne može šaht da se ukrade i da se odnese kod nekoga da se ne zna u tim otpadima. Naravno da ti koji drže otpade su pod kontrolom policije. Cigani kradu te šahtove i donose i tamo. I zna se ko su cigani, jer nisu to neki novi cigani. To su neki koji stalno donose šahtove. Neko možda propadne kroz taj šaht. Ne sme da se kažnjeva. Znači, Romi mogu da prave belaj, privedu i puste ih. To se zove pozitivna diskriminacija Roma.
Da li mi Srbi možemo da budemo ravno? Što kaže Čanak, mi treba Srbi sebe da gledamo kao ljude. On treba da vidimo Albance kao ljude. Naravno da su oni ljudi, ali mogu neki da budu i neljudi, kao što je Haradina. Ja nisam video da je naše tužilaštvo, kad su bili onaj Vukčević, Crnogorac i onaj Bruno Vekarić, Hrvat, oni su grdne Srbe procesuirali. Dobro. Ali nisu procesuirali sandžačke zločince koji su u Bosni i Hercegovini ubijali. Jasno. Nisu procesuirali koga su mogli. Sve Albance koje su mogli, oni su malo pa pustili. A ovi sudovi, kako se zove za prirodni kriminal, svi prirodni kriminalci na kraju njihovi slučaji zastare pa i puste. Ali to slučajno? Nije. To je dogovor sa vlašću. Zato što ti kriminalci korumpiraju vlast. Kad bi doveli ovoga policajca, Jugoslava Bogića, kako zove, Bogića, sada i mozak, on bi vam ispričao kako je uništen sistem kontrole protoka novca. Prvo su uništili SDK kad su došli na vlast, a onda su sprečili da finansijska policija radi svoj posao. Tako da ovde političari i oni koji su uz političari i ovi tajkuni koji ih finansiraju da dođu na vlast, mogu da kradu nekažnjeno i potpuno i besmisleno govoriti o nekome da će da ide u zatvor. Evo, Miškovića je Vučić uhapsio, na kraju će Mišković da dobije odštetu. Dobro, ali nekako stiče se utisak da je taj vid marketinga veoma popularan kod naroda. Pa kada dođe do izbora, dolazi se i najavljuju se hapšenje i hapse se neki silni ljudi, onda oni svi budu oslobođeni i o tome se malo posle piše. Ajde, Mišković je primer neki koji nam je... Šta nam je sa Šarićem? Je li oslobođen? Kosmajec? Šta bi sa tim ljudima? Cane Subotić je potpomogao Vučić da dođe na vlast. Sećate se u onom hotelu Rek sa Marićem i sa Milom Đukanovićem, ovo ono. Potpomogao da dođe Vučić na vlast, onda je na kraju Cane Subotić oslobođen. Da, ima neko je telefonske veze, gospodine Vučiću. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan, poštovanje. Pa ja ne znam, nas dvoje smo izgledali na istoj talasnoj dužini, jer smo priželjkivo sa vašeg današnjeg gosta. Ovde je Tupko, znate ko je ovde? Kako je? Zato bih vas zamolio vas, ako možete, a posebno gospodina vašeg gosta koji je išao u školu zajedno sa Frenkijem, ako mogu da utiču na moj ovaj tajni dosije, završite za par godina kad budem gledao svoj dosije, pojedem deci, onaj kaže daj mi dosije Tupkov, da mi promene ako može recimo u Ahila ili Apisa ili recimo Spartanca. Znate, volim i meni neki put da se digne ego. Sokrata ste pominjali juče. Jeste, jeste. Ako se ne varam. Jeste, zato kažem, eto, zavišite da me neko... Voleo bi da znam koje je kodno ime vaše gosta, pošto znate, on je išao u školu sa Frenkijem, a inače bio je moj zaista gradski sekretar SPO. Otkud on baš na to mesto? Hvala Bogu, ja sam izvukao glavu, a moji drugovi nisu. Ali dobro, doći će do tog jednog dana da vidimo ko je za koga radio. Ja umirem od smeha. Ja ću da glasam za vašeg gosta kao za predsednika, pošto se on i kandidovao par puta. Baš bih volio da čujem koja je njemu opcija sa trenutno u Srbiji odgovara i da ga pitam uspo šta je beše s onim njegovim kumom što je zbrisao u Italiju, pa su ga vratili. Evo da odgovorim za kuma Nikolu Lazića, koji mene isto ogulio do kože. Ogulio do kože, suđenje je trajalo 5 godina, oslobođen je i na slobodi je. E pa vidjet ćemo kad izviđe i oca Amsterdam, pošto znam da je mu ostavio pare negdje, ali to biše Elita Trade ili Kruna Trade, ono što ste vi reklamirali, da ulažemo lovu u tu njegovu firmu. Ja nisam reklamirao, nego ja sam reklamirao Elitu Nekretine. Kad sam radio Nekretine, ali sada polako shvatam zašto ste dobili taj nadimak. Pa vidite, zato vas ja molim da mi promenite preko vaših veza da bi bio malo ponosniji, znate, kad budem listo. Hoću. Morate da zaslužite. Hoću, javite mi se broj telefona da vam kažem ko vas je cinkario. Obično je žena, da znate. Znate šta? Žena vas je cinkarila, pa ona najviše zna. Potetim bi vas na jedan sastanak u vašem stanu, recimo, ali to će da vidimo, taj sam film gledao gde ste držali kameru. Ili je Udba instalirala tamo u onom regalu sa knjigama? Nemam regala. Dobro, hvala što ste se javili. Nemam regala, da sam Tupko, doviđenja. Doviđenja, da. Nekako među običnim narodom, ajde da tako kažemo, su vrlo popularne te priče o službama. Ko jeste, ko nije. I stiče se utisak, gospodin Lučiću, da su svi na neki način...
Da kažem, kod političara nećete pogrešiti. Ne, jel? Pa naravno, svi su agenti od uticaja. Prvo, pazite, poziciju, prvo, sam Milošević je bio Rockefellerov čovek ili agent od uticaja diplomatske obaveštajne službe Amerike. To je išlo preko Borke Vučić, koju svi znamo i svi smo poštovali, koju su na kraju ubili, zato što je znala gde su pare. Pa onda, a onda su državna bezbednost i vojna kontraobaveštajna služba napravila opoziciju. I svi su izabrani tako, tako su izabrani da svako od tih opozicionara ima toliko putera na glavi da mora da bude, dobar. I kad su izabrali te koje su izabrali, imali ste Šešelja, Vuka i Mičuna. Mičun je ono prva asocijacija jahao popove. I znalo se da blizak sa Nemcima i da je on Đinđića pomogao mu da uđe u priču. Osim njegovog očuha koji je radio u kontraobaveštajnoj službi vojnoj po liniji BND-a. Onda ste imali Vuka koji je imao dijagnozu F, ima i danas. Imali ste Šešelja koji je sarađivao sa Bosanskom obaveštajnom službom i cinkario Vuka Draškovića. Šešelja za koga je, kad je da se vratio iz Amerike, podnet je raport da je tamo zarobovan, a onda je rečeno, ma gde će neko u Šešelja da zavrbuje to, u Šešelja se zavi tlavo, Šešelja je superioran, inteligentan, obrazovan, jedan od najobrazovanijih Srba, možda i najobrazovaniji. Teško je Šešelja kontrolisati, što je tačno. Ali Šešelj može da se kontroliše. Je li uspela Vučić sada u tome? Molim, pa Vučić bio malo, setite se. Ne, sada da li uspela u tome, u kontroli Šešelj? Šešelj kontroliše novcem. Pa uvek je kontroliše, pa uvek samo pratite trag novca. Šešelj kad je došao na vlast, je napadao Tomu Nikolića koji je potpuno beznačajan, mislim, Toma. A Vučića nije smeo da dirne, Vučić je držao svu vlast i kao predsjednik vlade i kao predsjednik republike. I setite se da je Šešelj uvek bio konstruktivna opozicija Miloševiću. On ga je kritikao, teatralno, Milošević ga kao hapsio, njega i Tomu, ali sve je to bilo jedna pozorišna predstava za narod. Tako da, znači, kompletna Čeda, recimo, Čeda je isto radio za državnu bezbednost, kupili su mu patike, nije imao šta da je goj bos bio jedan, a danas je boga čovjek. Tako da je cela ta opozicija napravljena od države. Među tim ljudima, Slobodo Milošević je bio gospodin čovjek, jer Srbi su gledali. Milošić na aerodromu može da sačeka bilo koga i da se Srbija ne stidi. On je gospodin čovjek. Vuk Drašković sa njegovom bradom, torbom i Danicom, tako bi vas bilo da Danica ne lupi torbom nekog, recimo, Mitterana ili Širaka, posle su ih oni potpomagali. Šešelj, ko zna šta bi mogao da kaže u nekom trenutku, recimo. Šešelj je najinteresantniji. Ja ne propuštam da gledam njegove intelektualne tirade. I štete što ljudi ne čitaju njegove knjige, oni su fenomenalni, samo što su debele, pa ljudi... Pa i vaše knjige su debele. Pa i moje, ali manje u Češlju. Manje. On je vrhunski intelektualac, ali je vrhunski manipulator, kao što vam je Čanak. Vrlo pametan, vrlo rečit. Kad ne znate da laže i samo na nekom trenutku preskoči nešto, ubedio bi vas ono što priča. Ali oni su svi projektovani da rade to. Pozicija, opozicija, ovaj projektor. I on je radio za državnu bezbednost, Čanak. Posle je preuzeto od drugih. On je sve vreme u stvari akumulirao taj separatizam na svoj način i pretvarao ga u teatralni separatizam. Posle 5. oktobera, pa ko je ubio Đinđića? Pa njemu najbliže su organizovali to. I svi to znaju. I u zatvoru se nalaze ljudi koji nemaju veze sa ubistvom. I svi čute to, ovi robijaju tamo, oni su morali da priznaju jer su bili ucenjeni porodicom i ništa se ne događa. Znači, nevini ljudi u zatvoru, onaj što je ubio Đinđića otišao odmah i ništa. Mi smo jedan zaboravan narod koji samo ono što se danas događa i juče nešto znamo, a obećanjima verujemo. Nama političari obećavaju sve i svašta i mi toliko volimo da verujemo u bajke, da je to nevjerovatno. Ja kažem, kad bi 7 dana se pokvarili televizori u Srbiji, pala bi vlast. Jer bi ljudi samo otvarali frižider i videli da u frižideru nema ništa. Dobro, gospodine Lučiću, oni bar da menjaju obećanja, nego to su isto obećanja godinama unazad. Pravit ćemo metro. Da, evo, metro smo slušali 2011. 12. godine. I u Evropskoj uniji. I u Evropskoj. Od 2000. Samo što ne uđemo. A zamislite, pa evo, Bugarska je u Evropskoj uniji. Rumunija u Evropskoj uniji. Beda, beda, beda. Pobegao što je svi iz Rumunije i Bugarske.
A primili su ih odmah. O čemu ćemo moći da čitamo u knjizi Profesori smrti 2? Profesori smrti 2, bio sam u Njujorku i Vašingtonu, skupio sam građu za tu knjigu, pre toga sam naravno isto radio ovde pripremu, zvače se Satanine ubice. Ja mislim da će pred leto da izađe knjiga. To je dokumentarna špionaža, vidjet ćete šta, kako. Razotkrivam šta rade obaveštene službe, strane ovde, kako nas potkopavaju, kako strane obaveštene službe ulaze u naše obaveštene sisteme. Užas. Užas. Na koji način vi kažete, bio sam u Njujorku, Vašington, da prikupim građu za knjigu? Kako se... Vrlo jednostavno. Ja sam pronašao jedan ovaj genijalni način, što kaže Trump, ja sam genije. Ja sam preko televizijske emisije dao svoj broj telefona. Dobro. I preko Vibera, Whatsappa, meni se ljudi javljaju iz celoga sveta, Srbije, i kaže, gospodine Lučiću, možda vam je interesantno to i to. I oni meni kažu to što treba. Svako ima po neki kamičak, ali to nekad bude dijamant. I tako se polako skuplja mozaik istina o izdaji Srbije. Dakle, može se verovati tako? Koliko vam treba vremena proveriti neku informaciju? Ja se bavim, ajde kažem, analizom 30 i nešto godina od 83. recimo. Dušan Vilić, ja sam napio sa Dušanom Vilićem intervju za intervju, ja sam bio novinar, završio sam političke nauke. On je bio specijalni savjetnik predsjedništva SFRJ za specijalni rat. Ja nisam ni znao da je on u isto vreme bio profesor u Pančevu u vojnoj obaveštenoj službi i na Banjici tadašnje državne bezbednosti. Ja sam ga zvao Čika Duško i on me naučio da razmišljam obavešteno i da analiziram. Na promociji Islamske republike Nemačke 2000. godine, kada sam rekao da će država Izrael da bude izdata od Hazara u Americi i što se sada događa, Duško Vilić je predstavljao knjigu i rekao je, svi kažu da je Lučić je špion. Ja bi, kaže, trebao da znam, jer sam profesor obaveštenog posla u vojnu u Pančevu i na Banjici, pa bi ga znao kao svog studenta, a on je moj kućni prijatelj. Ja sam, Duško Vilić ima dva sina i njegova familija mene su zvali treći sin. Jer sam ja sve njegove knjige pročitao s olovkom u ruci, naučio, on je gomilu knjiga napisao, sjajne knjige. Ubili su njega i njegovog prijatelja rakom, umrli su dan za dan. Boško Todorović, isto bio profesor obaveštaja stari. I oni su im upoznali sa nekim drugim obaveštajcima. I onda sam ja tako ušao u taj svet preko Duška Vilića. Znao sam Franka Simatovića iz razreda, Jovicu Stanišića sa fakulteta. I kad znate da skupljate podatke, onda detalj neki, jedno klimanje glavom može da vam bude dovoljno. Kada Franko razgovara sa jednom svojom devojkom, koja je junakinja u mom romanu Kineska osveta, on je kaže, opasan je Lučić, pazi kad se šta pričaš. Jer meni jedno da ili ne. Znači, ja sad dam primjer koji šaljem, kao recimo da pitam Franka, da li ćemo da idemo u Beč preko Zagreba ili preko Budimpešte? A on kaže, jesi lud preko Zagreba. I ja onda znam da ćemo krenuti ujutru u 8 prema Novom Sadu, da ćemo kod Subotice da stanemo na OMV pumpu i da odemo u toalet, da ćemo kupiti neku čokoladu i da ćemo protrčati celu, kako se zove, Mađarsku bez stajanja, i da ćemo stati pred austrijsku granicu i da ćemo u Beču uzeti hotel koji ima parking na periferiji, ali ćemo voditi računa da to nije tursko-albanski kraj i tako dalje. Znači, na osnovu jednog, ne si lud, ja znam sve dalje. Najinteresantnije je bilo kad sam ja napisao knjigu Vladari i Senke, 1994. godine, gde su glavni junaci Ray-Ban i Ledeni, to je Franko i Jovica, i Mišo Marić je neki Fića koji je bio specijalni pomoćnik za specijalne operacije koji je zbrisao kad je ubijan Đinđić na Tibet. Napišem ja tu knjigu i to je roman. Znači, roman je imaginacija plus korišćenje činjenica. I knjiga izađe u novembru 1994. a u februaru mu je sreću njegove kolege i kaže, ko je tebi rekao za operaciju oslobađanja našeg agenta iz bolnice u Nemačkoj? Čak su i nadimci skoro isti. Sve si je rekao, ti Franko ili Jovica rekao? Kažem, čekaj, šta pričate? Pa kaže, u novembru je bila ta operacija, a on mi vidi u februaru. Pa kažem, ja sam pisao knjigu 4 godine. To je na početku knjige, to sam ja pisao negde 3 godine ranije.
I tako se događalo da ono što ja stavim u knjigu bude apsolutna istina i onda je čuvena anegdota kad Milomir Marić pita Frenkija, kaže, kad ćeš da mi daš izjavu da ja napravim dobru emisiju i tako da, ma kaže, nema šta ti priča, kaže, pročitaj knjigu Vladari i Senke, kod Lučića sve ti piše. I onda ispade kao da su oni meni diktirali. Onda je tu priču lansirao Marko Lopušan i kaže, Dejanu Lučiću piše udba knjige. Otprilike, možete misliti, ja imam sve 24. knjigu da pišem, da mislite, ekipa bi morala da sedi u državnoj bezbednosti koji kaže, e, mi idemo na posao, danas pišemo knjigu za Lučića. I tako, postoje razne te urbane legende o svakome od nas, koje moramo da nosimo. Vaša je posebno interesantna. Pa jeste. Kad ja kažem, ljudi, pa ja sam samo pisač špijunskih romana, nisam špijun, oni kažu, ma znam, naravno. To ti je legenda, ti si u stvari špijun. Otkud ti u Baku, otkud ti u Teheranu, otkud ti u Vašingtonu? Koliko ljudi znate da je bilo u Vašingtonu osim političar? Malo. Do New Yorka još neko jode. Pa stvarno, otkud vi tamo? Pa skupljam građu za knjigu. Skupljate građu za knjigu. Dobro, osim što ste dobar pisac, dobro ste i diplomata vas da bili. Da vam kažem, ja kad bi se dočepao vlasti, prvo što bi uradio, to je ubedio bi narod da raspišemo referendum ili šta god, da počnemo da služimo vojsku. Onda bi povećavao broj specijalnih jedinica, pa bi napravio dovoljan broj helikoptera, jer mi možemo na proleće da očekujemo da će Preševska dolina, takozvana, da se uzburka i da će Albanci tražiti secesiju tu i da će koristiti žene i decu prilikom demonstracije u prvim tim redovima. Pa će vjerovatno da počne malo i bombice neke da rade, a mi moramo da se pripremimo za to. Naravno, iza toga će da stoji ne Trump, nego ta takozvana duboka država. U stvari, ta duboka država, to vam je kombinacija bankara i vojno-industrijskog lobija, ovi koji proizvode oružje, jer Trump je u stvari projektovan da od vojne obaveštene službe Amerike. Znači, pravimo razliku između vojnog lobija proizvođača oružja, gde su recimo suvlasnici tih fabrika vrlo često katolička crkva i jezuiti, i vojne obaveštene službe, patriota američkih. I običnog američkog naroda, belog američkog naroda koji kaže aman, dosta bre, dolaženje tih katolika iz Južne Amerike, Meksikanaca, Hispanjolaca, oni uvek glasaju za demokrate, a demokrate dozvoljavaju da ovi ulaze u Ameriku zato što se povećava njihov broj glasača. A beli Amerikanci kažu, alo bre, pustite nas malo da živimo. Sve loše se živi u Americi, sve bednije i bednije. Amerika ratuje, ne znam koliko ratova je imala, svi veterani prolaze kao u Srbiji. Nevici su egzistencije, ako su invalidi, oni su jadni invalidi u Americi. Amerika je nezadovoljna. Sad će da srušete Trumpa, verovatno će dovedu ovu Oprah Winfrey, kako li se zove, nisam ne zapamtio prezime, voditeljku koja je crna i naravno da je deo tog establishmenta, ona je u tom trilateralnoj komisiji, kao što su ovde kod nas u trilateralnoj komisiji raznorazni. Ta trilateralna komisija naravno ne vlada svetom. To su regrutni centar i kad su sastanci trilateralne komisije, ne ovde kod nas lokalni, nego stvarni, onda se diskutuje o problemima. Znači, skupljaju pametne ljude da bi prodiskutovali o problemima koji postoje, kako da reše probleme. Kako da reše problem sa ovim, sa onim. I da vam kažem u kraju, ovo priča oko Koreje, to je izmišljena priča, to je iza Koreje, ko stoji prvo, Severnu Koreju, odavno je ušao Rothschild i Amerikanci. George Bush je potpomogao da oni naprave atomsku bombu preko onog istog sistema i onog istog čoveka koji je napravio pakistansku atomsku bombu, pa imao saradnike u Švajcarskoj, neku porodicu koja je imala neku firmu, pa su uhapsili te Švajcarce i kad su htjeli da ih sude u Švajcarskoj, oni kažemo, možemo da imamo zatvorenu sednicu. Oni odu, kaže, ljudi, ja sam radio po nalogu CIA i naravno oslobođeni. Znači, priča o atomskoj bombi pakistanskoj i severnokorejskoj je ista preko starog Džordža Buša, koji je bio predsjednika, inače šef CIA, i postoji jedno, neću kažem tajno društvo, ali jedno društvo, matorih obaveštajaca, legendi, to je Pina i Krug. To će da bude u sledećoj knjizi priča o Pina i Krugu, u kome je i Bedžet Pacoli, Soroš i ekipa, koji kreiraju, ne kreiraju, nego sprovode politiku koju vladari Senke planiraju, oni je sprovode, uz pomoć i atentata. Obratite pažnju, u novinama je bilo mnogo atentata na raznorazne bankare, mnogo je bilo atentata na raznorazne lekare koji su pronašli lek za rak koji nije skup, zgaze ih automobili, slučajno ih neko ubije i tako dalje, padaju im avioni, helikopteri, lupaju se. Znači, smrt je način ubijanja svih onih koji su protiv sistema. I
svi ti koji vladaju, mi ih često, čak sam ja mislio da ih definiše da su to Jevreji ili Hazari, ne. Oni možda su iz tog naroda, ali oni nisu po veroispovesti Jevreji, oni su satanisti. I zato se sljedeća knjiga zove Satanine ubice. Oni izazivaju ratove, oni prave ratove. Oni prave taj belad, oni su iza vakcinacija koje su, pazite, kod nas je donesen zakon valjda da smo u vakcine obavezne. Ali niko ne zna šta se nalazi u tim vakcinama, to je poslovna tajna. Znači, naša država je donela satanistički zakon po kome naša deca moraju obavezno da budu vakcinisana nekim vakcinama za koje pretpostavljamo da se nalaze teški metali, da se nalazi živa, aluminijum koji izaziva autizam i druge bolesti, a mi ne smemo da se bunimo. A firma koja proizvodi to, Novartis, ona je tražila od naše države da ne možemo da procesuiramo, da tužimo tu kompaniju, a naša država se složila sa time. Prema tome, naša država je satanistička, kao što nam polako uvode GMO, kao što dozvoljavaju da nam ovi NATO avioni prskaju nebo opet tim teškim metalima, bakterijama, suše se šume. Meni se u dvorištu o kedera osušio koji je star 30 godina i šista mira. Nije to slučajno. Oni zaista žele da smanje broj ljudi na planeti i veselo, veselo narode. Hvala vam, gospodine Lučiću. Vesele emisije. Na čašici ovog pre svega interesantnog razgovora, mi smo pričali kada ste vi došli, treba vas čuti ovako malo više, pa na YouTube-u večeras već pogledajte snimak ukoliko ste propustili nešto. Gospodine Lučiću, mnogo vam hvala što ste bili. Hvala vama što me zovete, što mi dajete priliku da govorim na nekim televizijama odavno. Nikad skoro ne mogu da budem. Evo recimo na RTS-u. Na mnogim, ali dobro, nije ni to slučajno. Nadamo se boljim vremenima. Hvala vama poštovani gledaoci što ste danas bili uz nas. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova. Doviđenja.